Ćao ljudi, evo me opet na kanal, joj, tako sam se uželjela snimanja, ali nikako, nikako da sednem. Ali evo, sela sam, konačno, pretposlednji dan je od kad, pre nego što se deca raspuste. Sela sam ovde da snimam, razmišljam, uključila sam mašinu, ne volim da se čuju neke zvukovi u pozadini, ali rekla sam sebi, ako sad budem tražila da bude cakum pakum sređen stan, sve za posao završeno, isključeno sve, zatvoren prozor, lala, nikad neću sesti. I zato nisam ni snimala, jer stalno je nešto bilo što me nekako sprečavalo da sednem, kao misleći, jo, smetaće to, bit će loše, bla bla bla. Ali, evo, sedim u relativno sređenom stanu, još su ostale sitnice. Mašina još nije u toj fazi da je jako bučna, pa sam odlučila da ću da sednem, pa makar da uradim uvod i onda ću imati u glavi da nešto moram da završim i onda će me to stalno voditi ka tome da sednem, da to završim, opterećivati me u neku ruku. Ali evo, sedim sama u kući, muž na poslu i razmišljam, imam pauzu, bila sam već danas na poslu, sat vremena, sad i po, i vratila sam se kući i imam sad pauzu, pa se opet vraćam na posao i razmišljam, onako da sumiram neke utiske kako je izgledalo ovih 10 meseci mog, ove školske godine, mog zaposlenja, od kad sam zaposlena. I moram reći da sam Bogu jako zahvalna za ovu priliku koju je pružio da budem u ovoj školi, sa ovom decom, sa ovim kolegama, zato što desilo se svašta nešto što mi je žao što nisam snimila ovako. Mislim da ću to sledeće godine tako da uradim. Kad god se nešto desi, što bi bilo zanimljivo da ispričam ili što bi mene interesovalo da odslušam posle nekog vremena kroz šta sam prolazila u životu, da ću od sledeće školske godine početi tako, snimit ću uvod bilo kad i prosto snimat ću i onda ću samo spajati videa i bit će video. Ali, sumirala sam godinu i razmišljam da probat ću da se setim svega što se desilo, ali kao jednu prvu tešku godinu. Počeci su teški, kao što ljudi kažu. To sam mogla i da doživim, da je teško, da sam mnoge stvari morala da naučim tako što mi to niko nije rekao, nego sam jednostavno morala sama doći do toga, da sam morala da napravim neke određene greške da bi nešto naučila, da bi nešto shvatila kako funkcioniše ili kako ne funkcioniše i zašto ne funkcioniše i kako bi bilo možda bolje da kako da funkcioniše, što treba da radim ako bih postupala tako, tako, tako. Tako bih to rekla. Znači, jedna je jako teška, ali moram reći ujedno, znači jednako i blagoslovljena godina, gde sam mogla da doživim jako puno smeha, jako puno pružene ljubavi od strane dece, uglavnom. Jako puno, evo sad pred kraj godine, ja ne mogu da verujem, baš dve koleginice sa kojima sam se tako zbližila odlaze sa ovog posla. Jedna je tu došla pre možda pola godine, odlazi, a treba da završi fakultet i tako to, a druga je ovde bila 5 godina i nisu joj dali da radi ono što, da bude na poziciji na kojoj je ona želala i tako. Ja sam odlučila, imala sam izbor, da li želim ili da odem, ili da ostanem i da radim na istoj poziciji, jer nije bilo mesta za mene da radim na poziciji na kojoj su mi obećali da će biti pozicija učiteljice, znači od 1 do 5 u stvari. Od sledeće godine su prvi razred, to jest prvi deo, ili kako da kažem, ovde se to zove kao prvi stepen primarnog ili element, da, primarnog o, kako,
nisam zaboravila da pričam srpski, ali ispadaju mi reči, obrazovanja, to sam htjela da kažem. Tako da, eto, bit će od 1. do 5. bit će zanimljivo. Jako sam radoznala koji ću razred dobiti sljedeće godine, da li ću dobiti isti razred sa plus nekom drugom decom. Jako sam radoznala i jako sam radoznala kakva će se ova deca vratiti sa raspusta, jer su tako u nekom periodu gde se prosto menjaju, gde već vidim onako da ih malo drmucka neki, ne mogu da kažem pubete, da li nešto ih drmucka, neki hormončići, da se ta mala duša gradi u nekom karakteru, u nekoj odbojnosti, u nekoj onako svojoj jedinstvenoj osobi, ali koja mu ume da bude teška, jer prosto nisi navikao da su to tako naivna deca koja će te slušati, koja ti neće reći ništa protiv i tako dalje. Taj treći razred je taj što kaže bar zamjenica direktorke, što sam jučer čula od jedne koleginice, da je rekla da je to treći razred najteži razred. Ali jako sam radoznala kakvi će da budu, zato što sam ih imala ovdje u drugoj godini i neki naš sistem smo imali, naše funkcionisanje, navikli su se na mene i tako dalje. Da, juče mi je pisala jedna mama i rekla mi je, pitala me da kada sam na poslu, kada dolazim, kada može da me zatekne, da mi se lično zahvali za celu godinu. I ja sam pustila suzicu, zato što sam iznenađena, i malo ih je, ali postoje ljudi, roditelji koji vode svoju decu ka tome da poštuju učitelje i nas vaspitače, koji smo možda u nečijim očima onako kao neki babysitteri popodne, dok roditelji ne mogu da budu sa njima, dok ne završe posao, dok ne dođu sa posla, kao da ih čuvamo, jel te? Da postoje roditelji koji nas smatraju da smo u istom rangu sa učiteljicom. Tako da, jako sam bila onako dirnuta, jej, Bože, hvala ti što postoje ovakvi ljudi što vode svoju decu ka tome da poštuju bilo kakav autoritet ili bilo kakvu osobu kojoj ostavljaju svoju decu. Prosto ne mogu da opišem kakvo poštovanje sam ja mogla da dobijem od tog samog deteta, jer sa roditeljima nisam imala, sa njenom mamom toliko sad nije bilo situacija da ja ženu poznam i tako to da kažem, e, ovo je sjajna žena, ali to što sam vidjela kako vaspitaju svoju ćerku, moram da kažem da imam šta da učim od njih i da bih želela nekad i njih da pitam za savjet kako šta uraditi. Ali, evo, ispričat ću, možda ovo i bude neki video, ne moram da editujem, samo ću da spakujem onako džuture sve, bez muzike, ono, imat ćete zvuke saobraćaja iza mene i mašine, zato što sam imala i problema sa editorom i to je bio problem. Znači, onaj prošli video je katastrofa, kvalitet, zato što sam na nekom tom editoru, na laptopu što sam imala, editovala i katastrofa jedna, ali radim na tome da editor istekla je licenca i tako to. Morala sam to da nešto rešim, ali nisam to rešila jer nisam imala vremena. Ali želim da vam ispričam jedan događaj, onako, Biće jedna pohvala kako sam napravila grešku, mislim pohvala. Hvalit ću se svojim greškama da to nisam savršena, ali da želim da govorim i o tome da nisam savršena, u čemu grešim kao hrišćanka i tako dalje. Bog mi je dao jednu sjajan posao gdje sam ja mogla da doživim to da se nalazim na nekom polju gdje ja mogu, pa makar i tajno, da sadim u srca dece neki mala zrnca vere, da im budem u nekom smislu svetlo koje će da im pokaže da šta je Bog, šta je vera, ko je Bog ili kako žive ljudi koji veruju u Boga, da im mogu biti neki kao
prosto primer ili kako da kažem. Ali, desilo se mnogo puta da sam bila jako loš primer. Da sam shvatila sam da ova deca, da sam toliko ih zavolela i počela sam da se ponašam prema njima kao da su moja vlastita, što je jako loše jer prema vlastitima sam ja, što sam videla, nemam vlastitu decu, ali da sam jako počela da budem oštra i da im stavljam granice i tako to, što možda ne znam do koje mere je to dobro. I nisam naučila da stavljam granice, smatram da deci trebaju granice, ali nisam naučila do koje mere i počela sam da budem onako ekstremno stroga, što mi se baš ne sviđa i što je protiv mene same. Sa strane kolega i učitelja, ja sam jako blaga po njihovom mišljenju, da sam trebala da budem strožija. A opet u meni se bori nešto što ja sam grozna, prosto izvikala sam se na decu, nisam stigla da reagujem malo blaže ili prosto, kako da kažem, razumete. Ništa me to ne opravdava. Ja sad ovdje ne idem da opravdavam sebe, nemam opravdanja. Mogu samo da kažem da sam naučila nešto i da želim da rastem u tome da ne budem takva, da budem bolja, tako da kažem. Zvuči čudno, ali da budem bolja, da se promenim, tako. To je možda bolja riječ. Desila mi se takva jedna situacija, baš je bio četvrtak kao i danas, ne znam koji je datum, ali danas je 29. jun. Ali bio je četvrtak i ja sam bila na prve podne na poslu, znači imamo smenu od 6:30 do 8:00. I tu je bila jedna devojčica koja ide u crkvu, naprimjer danas je imendan slave Petre. I zanimljivo mi je bilo što mi je rekla da je bila pre škole, da je bila, znači dete u 7:00 ujutru da je bila u crkvi. Ja sam bila wow, Ksenija. Pa ti imaš primjer ovdje. Kakav ti želiš da budeš primjer kad imaš ovdje dete koje roditelji uzimaju prije školu u crkvu, ljudi moji. Čuda jedna. Ali stvarno vidi se da to dete je vođeno ka veri. Ne znam koga vodi, uopšte ne znam, ali imamo u školi jednu učiteljicu veronauke koja je, ja sam mogla da vidim iz primjera dece, ja nikad nisam ni reč pregovorila s njom, ali ja vidim kako da je ona istinski hrišćanka obraćena, zato što ta deca što meni govore, kako oni jedni drugih opominju, nemoju uzimati Božje ime, ne stavljaju usta onako marljivo, drugačiji je prevod, ali sad sam se ovako setila, ali počeli su jedni drugi da opominju, to je šta je grijeh i tako dalje. Ja sam bila, wow, Bože, hvala ti, Bog mi je ovako pružio na tacni prilike gdje sam mogla da budem da posvjedočim u svojoj veri i da nastavim, da pričam o Isusu i tako dalje. Naravno, sve to bilo kratko jer je se usputno dešavalo, ali ja sam Bogu zahvalna i za jednu malu priliku, svaku jednu priliku, a bile su više tih malih prilika koje, žao mi je što nisam snimala jer sam zaboravila neke. Znam da je u glavi imam jednu jako zanimljivu gdje sam sama sebi rekla ja hoću to da snimim, to je jako super što se desilo, ali pošto ne mogu da setim, ali nadam se da ću setiti. Ali ovo se sećam, zato što mi se tako urezalo u glavu i to sam i pričala drugima, ovo sam samo mužu, ja mislim, rekla. Ja da sam zaboravila, ali desilo se da je to dete bilo pored mene, to jutro, i tu je bila i moja koleginica, tu je bio i tu su bila i druga deca i tako dalje. I sad ujutru je obično deca budu onako tiša, ali nekada i glasnija i tako to, i sedela su na stepeništu, su sedela deca i čekali smo tamo da dođu ostali, to je bilo onako dole gdje su one kasete dečije. I uglavnom ja sam pričala, ne znam, nisam ni pričala s tim detetom, ali ono se okrenulo ka meni. U tom trenutku kako se ono okrenulo ka meni, tajac.
Znači, svi, ama, svi su ućutali, ja ne mogu da verujem da je 15 dece ućutala u sekundi. I to dete što je sedelo pored mene me u toj sekundi tišine pitalo: Ksenija, da li ti veruješ u Boga? Da li si ti... da li ti veruješ? Tako je rekla. Da li ti veruješ? Nije rekla ni u Boga, ali u slovačkom prevodu se podrazumeva da je to... Da je to Bog. Da se misli na Boga. Ja sam, ljudi moji, ja sam, Bože, ja sam samo u sekundi pomislila: Bože, zašto je sada tišina? Ja želim da kažem istinu. Ja sam se okrenula. Tu je bila borba. Znači, bila je u meni borba. Ja sam samo okrenula ka tom detetu i pitala: a zašto me to pitaš? I tu je opet počela buka i tako to. Ona je meni odgovorila i tu se već promenila situacija. Ljudi moji, kad je meni došlo u glavu još kasnije uveče: Ksenija, imala si priliku da posvedočiš i toj koleginici i svima i da priznaš pred svima da si hrišćanka i da veruješ u Boga, i ti to nisi iskoristila. Ti si sakrila svoju veru. Ti si prosto... Ja, ljudi moji, meni je tako bilo žao. Ja sam tom detetu posle četiri nedelje sam pokušavala da se setim da joj to kažem. Odgovor na pitanje, i rekla sam je posle: da li se ti sećaš kad si me tad pitala? E, sad da ti odgovorim na to pitanje, zaboravila sam. Još davno. I tu se sedalo još jedno dete i kaže: i šta je odgovor? Kao, zanima ga. Još jedno dete isto je išlo na veronauku pa ga je zanimalo. I tada stvarno sam mogla... Eto, od tada to dete zna da sam hrišćanka, jer čula je par puta od mene. Ne znam da li je neko pitao da li sam ja hrišćanka, pa je ona iz te želje pitala, ili je prosto i, ili je možda i saznavala situacije, kao možda i od kuće neko pitao pa da prenese odgovor i tako to. Svašta je meni glavom prošlo zašto je to pitala. Ne znam šta mi je tada odgovorila kad sam mi pitala zašto. To pitala je mene, samo bilo žao što ja jednostavno nisam imala hrabrosti da se priznam, da priznam svoju veru ovako javno, mislim javno, javno priznajem ovde, ali da sam tako pred detetom ostala bez, kako da kažem, bez samopouzdanja. Ja sam ostala onako u šoku: Ksenija, zašto je tebi to bilo tad problem? Ja sam se toliko molila da mi Bog oprosti i da mi da priliku opet da me otestira, ili kako da kažem, da me stavi na test što se tiče toga, da ja opet vidim šta je, u čemu je problem, zašto, mislim, u čemu je problem. Ali to je to što ja nikad nisam pred tom koleginicom rekla da sam hrišćanka i da verujem u Boga. I onda je meni to ostalo onako: a čekaj, polako sam htjela to da im serviram, ne sad ovako javno da im kažem: e, vidi, ja sam hrišćanka. Ali nije to ni sad bilo tako strašno kao je to bilo u mojoj glavi toj sekundi kad je bila tišina. Šta će ona sad da pomisli? To je najgora stvar koja ti prođe glavom. I eto, ispričah se ja 18-19 minuta, strašno. Već mi svetli ova lampica da se pregreva fotoaparat od moje priče. Ali drago mi je što sam se setila bar jedne priče, ali hoću da se setim i te jedne, znači strašno. I hoću da vam ispričam i da snimim jedan video na temu gde kako je dobro kada padamo. Jako lep primjer je jedan pop rekao da nekada se u životu desi da klikneš na lift i želiš da ideš gore, a Bog te pozove dole i onako trzneš se, ali Bog želi nešto da učini kada te šalje dole, pa onda ćeš ići opet gore. Tako da sam, hoću da pričam o takvim situacijama gdje sam stisnula liftom da želim da idem gore, a da sam čaknula dole do nule sa devetog tipa sprata i da sam morala nešto da naučim da bih išla gore. Tako da, tako, želim da obradim i tu temu, jednu jako lepu, mnogo materijala sam našla, ne znam da li ću to i naći, ja sam to sebi sve
negde beležila, ko zna gde. Tako da ću morati da prelistam da nađem šta bi to, otprilike gde sam to našla. Zato što su jako lepe misli bile i naučila sam svašta nešto. Tako da i sa primjerima mogu da vam predočim šta se sve dešavalo u toku ove školske godine. Ali eto, i ovako da završim, da znate ovdje se završava školska godina 30. juna. Idemo još jednu nedelju učitelji u školu, ali radujem se i tom raspustu. Možda ću snimati, putovat ćemo u Bugarsku, ako Bog da. Pa, eto, možda neke utiske kako je to tamo i šta radimo i kako uživa jedna učiteljica na raspustu. Tako da, eto, toliko od mene, pa se vidimo nekim od narednih videa. Možda u istoj temi, možda u totalno drugoj nekoj, trećoj ili ovoj drugoj što sam pominjala. Tako da uživajte, neka vas Bog blagosilja, tražite Boga u svemu jer sve će služiti na dobro. Ako verujemo u Boga i ako tražimo njegovu volju da, za naš život. Toliko od mene, vidimo se. Ćao!